Pozdrav svima, maturantima, budućim spaletovim super sajancima. Idemo na 76. zadatak. Tako je bre, idemo bre. Da ima šta se ovde dešava. Alfa je od 0 do pi četvrtina. Milina. Naš najbolji drug, trigonometrijski krug. A već je Ilijana kod 2. Idemo kosinus 2 alfa, treba da izračunamo. Kako ćemo to doradimo? Pa ovde imamo jednu kvadratnu jednačinu. Tanjes alfa je jednako minus b plus minus b na kvadrat minus 4ac kroz 2. Sad smo izračunali. Tanjes... Aha. E sad, da li je pametno? Da. Tangesa. Boga mi sad nisam siguran da li je pametno ići. Ok, ovo su dva rešenja. Ok. A već ili neko dva, znači diskremanta je pozitivna, imamo realna rešenja. E sad nisam samo siguran koja je bolja taktika. Ajde vidimo ovako, znači kosinus 2 alfa, moji super sejanci znaju da je to 2 kosinus na kvadrat alfa minus 1. E sad, kosinus na kvadrat alfa, znači to je 1 plus tanjes na kvadrat alfa, ok, i minus 1. A da, to je ono sa, da, to je zapravo ona transformacija sa tanjesom, ili tako. To je to. Ok, to možemo da, to znamo, to smo znali kako se kosinus rastavlja preko tangensa polovine. Ok, kosinus 2 alfa preko tangensa polovine. E znači sad samo nam treba tangens na kvadrat alfa. E sad, aj vidite ovo, pazite sad ovo. Onaj crnja vrat, gde mi je onaj crnja vrat, što? Mim što se udara ovako, vrate, kao. Pametno. Tanjes na kvadrat alfa je zapravo a tanjes alfa plus minus 1. Tako. Znači tanjes na kvadrat alfa je a tanjes alfa minus 1. Dobro. Znači tanjes na kvadrat alfa je a tanjes alfa minus 1. Dobro. Ok. Znači 1 tanjes na kvadrat alfa je minus, znači a tanjes alfa plus 1. Znači to je kad oduzmem tangens na kvadrat alfa, ovde kad saberem 1 plus tangens na kvadrat alfa, to je a tangens alfa. Dobro. E sad alfa je... Aha, čekajte. Da li mogu... Ne mogu da procenim ovo u odnosu na a. Znači što je a veće nekako 2. A može biti i veće i manje. Znači kad posmatramo a i a na kvadrat minus 4 pod korenom, to kad kvadriramo, ovo je a na kvadrat, ovo je a na kvadrat minus 4. Aha, ne, ipak ovo je veće. Znači ovo je po apsolutnoj, ne, da. Znači po apsolutnoj vrednosti ovo je veće, što znači ovaj minus kad bi bio, onda bi ovo bilo negativno, a tangens ovog ugla, pošto je on između 0 i pi četvrtina, on ne može biti negativan. Ovde se nalazi tangens, tako. Što znači da je ipak plus u pitanju. Ok. Znači u pitanju je plus. I onda možete menjati ovde svuda. Znači 2 minus a puta tangens alfa. Uff. Da li postoji neki bolji? Znači to bi bilo a puta. A u čoveče. A plus koren je a na kvadrat. Minus 4, dobro. Znači imamo to sa 2. Znači imamo a puta tanjes alfa. Znači ovo je 2 minus a puta tanjes alfa. To je a plus a na kvadrat minus 4 sa 2. I a puta tanjes alfa. Što je zapravo a plus a na kvadrat minus 4. 2.
Sad možete pomnožiti sa 2. Ne znam nešto sredite. Ali, da. Ovdje ima neki izraz sređen koren iz a na kvadrat minus 4 plus a. Ali, to je to. Ja mislim da ovako može da se uradi. Znači, samo trebalo malo da se sredi i to je to.